Evo nas u Zagrebu, prvi put RITAM SEX-I-JA u Zagrebu. Čekamo da dođu kod nas I palimo pravac Slovenije. Sloveni baje ovaj iz autobusa dolazi kao daje nam pasu, ako gledamo je pola sata I daje mi Vladin pasu, brad. Ja, Vlada pored mene, brad. Nas jako dobro prihvatio I suština ovog mesta je u tome što su stvarno jako prirodni ljudi. Prirodni I gostoljubivi I to nam zaista jako znači. Čara će biti spektakl. Mm-hmm.
Kakav je bio koncert? Pre dobar, hoćemo vas još! Odlično! Hoćemo još veće vrijeme! Tako je! Ljubimo vas! Vi ste pre dobri! Evo, ja sam Črt, dođem iz Črnomlja. Ej, moj je impresioniran, ja sam jako impresioniran. Gitarist, bas, boban, sve je tako kako može biti. Ej, wow! Čim pogodi šta imam za večeru, buđa lebas, buđa lebas, njam, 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 njam. Čim pogodi šta imam za večeru, buđa lebas, buđa lebas. Ajde mene joj, ajde mene joj, buđa lebas, buđa lebas, njam, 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 njam.